Ne igram, nisam upalio dač 5 dana. Lažeš. Pa ti se zaljubio. Zaljubio se 100%, čim je igre batalije. Došlo ljeto, došla, znači, piva, hladna, žene. Došlo leto, došla komšinica. Iz Beča. Žene su tu, oča se ženim. Šta će ti taj pakao u životu? Nema vezi. Nema veze, nek proba. Nek proba, ajde. Da vidi kako je. Ja probao, video, nije to za mene. A je. Evo, sad smo te pominjali, sad te brutala pominjao, da znaš. Šta kaže, šta je rekao? Evo ga online čovjek rekao, a rekao on više ovo ne igra. Nisam materijem, evo pogledao sad, dosadno mi došao, pet sam puta gledao na Discord, ima likog, na kraju Pornić neki pustio, malo gledao. Ja više to ne gledam, znaš. Da vidi kako je. Evo sad pogledam, vidim igrate. Ne, znaš zašto ja to više ne gledam? A je. Brate, tamo svi imaju veći nego ja. Evo, sad smo te pomis, sad te brutalno. A nema vezi, da. Šta kažeš, šta je rekao? Ne mogu, nabijam sam sebi komplekse, brate. Ovako, odlučio sam da ne gledam, ili samo gledam lezbače one. Pošto one, ja ih obožavam, bro. Znači, Rev, hoćeš da se ženiš. Dan brutal Instagram jebute, Tito, dragi, kako ja tebe vama nemam? Na Instagram, Peđa Nešković. Isto pa na Fejsu, A nemam Fejs, sam obrisao, ne ulazi nikako. Kako ne ulaziš, ja vidim da si online stalo. Pa to kad... Kad sam ovako na kompjuteru, s telefona, sam obrisao aplikaciju i sve. Bude mi samo ovo logovano. Ništa, možemo krenemo. Hajde, ready. Ready. Čekaj bre, pa malo da namestim stream ovo, ono bre. Na televizor si bre. Jesam li? Nego. Ne, pa ti ne znaš. Koliko ljudi gleda sam, reci. Ovaj moj verni gledalac, ja. Ti i brutale, jel? Meni lost. Meni lost connection, šta je bro? Ste ušli vas dvojica? Evo, ulazi sad. Eto, pjeder, Jan. A, morat ćete da izađete. Ne, na dvojica smo. Mora da izađete. Mislim, ne morate, ali bilo bi lepo. Ajde. Onako, bilo čekaj, bi... samo da mi uđe u... Bil, da mogu bilo bi drugarski da izađete, mislim, ne morate. Šta meni čuva ovaj... Ja sam ugasio da mi čuva replay-ove, on po neki put čuva neki. To mi nije jasno zašto. Otvarali kutije, resetovane su. Evo, ja to nisam ušao, ni probao, ni otvorio, ne pamtim. Čekajte, evo, ja još imam zvuka, nemam slike. Evo ga. Nešto ajmo. Meni, izbacio mi neki konektor. Prva kutija. Driver, može. Druga kutija. Fever, puši ga jebote, Fever, nemam za treću. Ja dobio one dve Raider crate. Ne seri. Da, znači to je 60 centi zarada. Kako su, no, zaboravio sam me tvarat kutije, stani. Kenja me, alo bre, pa to je 70 dinara bre. Ja šta? Survivor. Ne, rekao sam do kraja sljedeće godine na YouTube-u mora zaraditi. Andrej. I svima ću vam kompit kompjutere od po 5000. Čekaj da dašam stream dok se vi namestite. Ajde. Ima onaj PUBG na Facebook grupa, ima mnogo ovaj... Ima mnogo ljudi. Pjebote, majica ista. Stavi. Pa nemoj da otvaraš kutije, bre. Pa jebi. Ja prodajem tuzijan lovu, bre, od toga živim, bre. Plaćam struju. Da se šta promijenilo na ovom putu? Sljedeće se nedelje valjda da izađe ova Erangel mapa remastered ovo. Visual, kako ga zovu. To će valjda sljedeće nedelje. Ma idemo Brian, 28 subscribera, ej bre. Samo se vi zajebavite.
Hajde portala. Evo samo da namesti ovaj šer. Evo pušni ga, ne sme da se. Ne da, da se šer, a? Ma nešto bre, seru ovi. Čim su se to spojili Balkanci, svi tu nešto ne valja. Tako je, to je propast. To je propast. Šeruj ti na svoj Facebook, dovoljno. Na svoj. Dovoljno, na svoj. Nema. Da ti kažem nešto, kakvi smo mi Balkanci, mora kod nas sve da propadne. Majke mi. Jesmo takvi u pičku, mati. Jebi. E, vraćam se za sekund. To. Redi. Počeli nismo? Jesmo, evo nas u počinkiju. Pazi leđe, leđe. Gradu Gigato. Pa jebote, to je možda tako zvučalo, vrate, ali ja nisam mislio da vređam vas. E jebi. Ajmo, ne da si me uvredio, Dačo. Ja, za srce sam. Ovo me niko nije ovako ujeo za srce. E, za srce si me ujeo. Za srce si me ujeo, da si rekao je li ima McDonald's ili nešto tako. A šta je pitao, a šta je pitao? Je li ima u Valjevu Gigatron, ova naša prodavnica kompjutera po celoj Srbiji, Gigatron jebote. A otkud znam? Ima u opštinama nekim ustranim od po 1000 stanovnika, on pita. Imate li u Valjevu Gigatron? Ajoj, ko da živim u Boljevcima, jebem ti sus. A jebote, pa dobre brutala, oprosti mi ako možeš jebote. Ajoj. Ja kažem, ima i Gigatron, i Jemi, i Vin Vin. Ovo je moran te smanj, brutala, pojačan si, drama. Šta ovaj manijak dole igra? Igra je ovaj Violent, Violent. On ti je postao isto koji ti ono pre neki dan, kad si ušao, ne mogu nikog da ubijem i otišao. A nije, prošli sam dan, baš sam nešto bio loš. A dobro, nešto ti, rekao si mi da si bio nešto iznervirao da ovo... Ja nešto sam ljud, sam nešto bio drama. Vidjelo, da ti sas... kaže nešto. Ti kaže tvoj drug, vidjelo se ovaj da nisi raspoložen, znaš. Sasan ko lampa. To, to. Znači, da ima dva razloga, zašto si četiri ne, sata, znači... Ne ustajemo bar do 8. Može. E, ja ne mogu do 7, ubit će me simrat. Pa jeb ubit, pa to mora se znat ko je stariji Dačo, ko je čačak, ko mi je, pa stucam u jednu iza ušu, kažeš mrš. Ne mogu, mator konj da ga bijem, nema smisla. A izađe mi u susret svaki dan. Svaki dan mi je pušao. Da pa izađeš ti njemu u susret, to si ti platio, nije on. A ne, mator. Je li Dačo? A? Da se zna ko mlati šljive, ko čeka u potok. A, to je. Ko okreće antenu, ko viče ne valja. Jesi Johnson je legendo, idemo, skidajte gaćice. Ima išta ovdje? Evo, ima čovjek iza nas uz odači ovdje ispod mene. Beš, ima beš... ispod nas motor, ali ne smijem da siđem. Nemoj, evo ga dolazi izdačio.
ko je sad u piču? Hoće da gazi. Alo? Hoće da gazi, Brutala, beži levo. E, mukuć. Ide na tebe, Brutala. Evo i motor dole. Da ga si samo, beži, prebacim se tamo. Evo ga, došao je dode, viš gde? Ja? Može, ako može preko mora da pređe, samo bit će mu dobro. Ovo je Dačija vamo, je. Vidio, ovo je iskočio u vodu s motorom. Poslaću. Evo, dođu. Poslaću mu najpoliku, poslaću, ja njem poruku. Nećem ništa njegovog telefona. Dobro, poslaću. Ajde, Johnsone, ajde, Johnsone, upadaj. Ja me nešto radim. Pali one man squad. Ja, hajde. Vozi. Jebu ga telefon, dragi, jebu vas, Bog vas jebu, šta me zovete, koji kurac? E, jebo te. A pričao na telefon, padne mi ovaj me zgazi, idio. Udavi, ovakav početak live-a. A kakav je juče bio početak live-a? A joj, juče, znaš da sam te da ti kažem da snimiš ono, da izbaciš. Evo vidim, bio sastavio. Šta je ovo? Nemam vazduha, davim se. Izlazi. Gušim se. Johnsone, pali Johnsone, da cepamo. Au, kakav početak gejma je. Jeba me telefon, evo redi samo da pišem se. 4 gledalca, pa ajmo i 5. Evo ga i Johnson, evo ga i Johnson. Što bre, Johnson? Aaaa, pa mora da vas 3 snajpujem, pa ovo mora da se prođe. Može, može. Uđi one man squad, uđi negde. Ulazim one man squad. Ma bre, ulazi kod nas bre. Ajde. Gde ćeš da nas snajpuš, odraćemo te. Znaš ti kako mi rotiramo. Znaš ti koje su to rotacije, dečko, bro? Evo, ne znam, bogom. Nema te, ne vidim te. Evo, čitavam, installation, configuration, waiting for respond, evo, zovte. Pa, dečko, ta SSD mora brzo. Nikola Modoski. Evo ga, Johnson, stigao. Da. Što kaže u filmu, koje si nacionalnosti? Srbim, brate. A neko u filmu, jeli, imate reći, koje si ti nacionalnosti? Narkoman. Narkoman. Bugari ušli u Sofiju. Jeste. Ne, meni je najjače ono, bre, si gleda onaj film domaći turneja. Jesam. Znam, ono, kad idu... Da, u autobusu. Kad ušao, onaj kaže, koje... Kako se zove ono ulicu u Beogradu, ono muslimansko ime. Znaš ono bre, kako ono beše? Pa kaže, pa ne zovem se ja tako, tako se zove ulica gde ja živim. Kako se ne sjećaš? Zaboravio. Gledao sam neke inserte, ali ne mogu ja se da sam gledao ceo film. Ima igra, onaj je Gordan Kičić, njega pita, pa kao, ne zovem se ja tako, to je ulica u Beogradu gde ja živim. Da. Ludaci. A šta tebe rev, zgazili? Otišao pišat. A, ne piš. Idemo. Legla prva donacija. Jes kurac, slažeš. 100 evra. Kaže, evo ti da platiš struju. Idemo. Sad imam za struju internet ovaj mesec, da mi ne gasi. Šta smeješ ti, Dosan? Daj ne zjevoj. Pa dao sam otkaz, brate, u firmi. Koliko PayPal uzima proviziju? Uzima mnogo, 100%. Mnogo. Dao sam otkaz u firmi i hoću da budem full time streamer. Aj sad zjebao. Nema zezanja, bre, više. 24 sata. Ima da streamujem 24 sata. Pola on, pola sin, one njegove zombije. Da. Ne, znaš šta je uzao? Uzao sam u sinoć GTA 5-icu. Igraju on i dva njegovar, tako ono, roleplay neki ono... Pa kad ćemo ja IT igrat, da ću imam i ja 5-icu. Imaš? Pa imao. A, pa evo, sad ću... Kazat ću sinu da te zove tamo na onom social clubu u prijatelju. More, samo ne znam da li sam i obrso, možda je moram instalirat. Jebote, skidali smo juče 80 giga. Je. Nije loša igra, jebote.
Pa zanimljiva igra, ba, nego ja nisam imao s kim da igram, jebim. Ne, pa. Da ti kažem nešto, to troje četvoro mora da ima tu igricu i da se rešavaju misije i ono roleplay, dobra je stvar. Dobro je stvar. E, znaš šta sam htio ti kažem, Brutala? Da vidiš, da moraš, a to ćemo kasnije kad završiš sa igranjem, tačno da vidiš koja ti je ploča. Jer ti po ploči možda vidiš, ti možeš tu, verovatno možeš da pojačaš procesor neki za vrlo male pare. Da, ima da se uzme neki sa 6, moje sa 4 core, da uzme neki sa 6 core-ova. Neki sa 6 i... i to možda uzmeš za male pare. Ja ću, brate, meni sad uzmem ovaj Ryzen, no, najnoviji sad što izašu i ploču. Ali da ti kažem nešto, moraš da uzmeš X570. Da. Mora, šta mora. Ima bok te ili rake. Ali je rodilo. Može imat 30 ljudi. Ko je ovo sa mnom? Ja i Rev smo na zgradi. Ma udre, da. Imamo čoveka tamo pored. Jesmo samo ja i ti, jesmo? Ja i ti. Au, brate. Pa nisam se nadao ovim liku ovdje. Johnson, ne moraš da se nadaš. Moraš biti spreman na sve. Kad je pre došao je... Jebote, imam karabin sa 16. Imam samo desertov lik pored mene u kući. I pored Asada. Evo ti beril ovde. Ne, ja mogu da dođem. Dođi ti uzmi rebu. Uzet ću, ovdje imaš šta ovdje. Evo ti ga beril ovdje gdje sam ja. I SKS imaš. Ima meselar. Evo ti i ovdje SKS i municu uzimaj. Uzet ću SKS, neću beril. A beril ti ti. Igrat ću SKS SLR. Dobro. Evo ga. Nokao sam ga! Čovjek, beži mi Rersa Nišana, evo ga čovjek u prvoj bliznakinji. U prizemlju, prva desno. Desno. Puca me neko. Pogodio sam ga karabinom, nije pao. Da, ču, nama je dole neko otvaro prizemlje. Lažiš. Gde je? Otam. Pa možda i ušao neko je. Diže ga. Evo ga dole, jebijem ti matir u usta. Gde? Prizeme. A jo, kako me ubio ovako lako, jebate. Je li tebe ubio? Dobro. Cijeli skad ovdje, svaki, po jedan bio svako zelo. Ja sam bio jednog nokova, a drugi mu prišao. Ja, znali smo da će biti fest šta ljudi. Trebali smo malo sejvat neki druga, ne znači. Sad ćemo malo onu pizza taktiku. Znaš li Johnson šta je pizza taktika? A Johnson nije tu. Gde mi ti kevu koliki komarac ko roda, majko. Johnsone? Otišao da zapali džok. Otišao zameni proces. Vidi ga kakav je fancy, pogledaj. Da, ti bi... Bravo. To sam teo ti kažem... Dopadno taj punjač, što ga tu u životu. Ti bi mogo za neku sitnu lovu tu ostaviš neku šesticu na tu ploču i da te boli uvo. E, ali onaj program što si mi ti pre, ono, ono pokaže sve koja je ploča i sve, tako? E, ja ću da livam, dolazi kasnije, brate. Ajde, instaliram. Bio sam, ono... Daču, znaš, ajde nastavi miru jednu. Ajde. Koji beše sam ti dao, bre, ne mogu sjetiti koji program, onaj zna... MSI, ono... Aaa, onaj, e, bravo, tebi je MSI ploča, bravo. Onda sam ti ja dao onaj MSI update. To. Bravo, e, preko njega ćemo i da vidimo. To. I onda lepo izguglamo koji tu možete staviti. Ja, procesor i to. A, da.
A mislim da može 6 korova neki sigurno. Može sigurno. I to može za male lov, to ja mogu i da ti vidim kod ovih mojih ovde, rekao sam ti onaj moj drugar. Da. Da vidim s njim da on iščupa neki polovan dobar nešto, razumeš, za malu lovu. Kažem ti onaj prodat, brate, za 5000 sa 8 korova, brate. Ma ne, treba ti 8. Pa dobro, dobro, ali kažem. Staviš neku šesticu i da radi tu negde na 2.9, na 3. Ti si bomba. A koja je fora, a ja, Intelovi. Ne može, ne može na tu ploču. Ne može Intel. Ja. Mora menjaš ploču. Jebik. Ne, ne. Ma kakve veze ima, nađeš neki AMD za 5-6000 dinara, staviš, boli te uvo. Šesticu neko će ne nađe. Samo da imamo koja je tačno ploča. Da imamo šta može ona da podrži maksimalno. Imao sam jedan specifikaciju negdje ono od kompa na papiru, a ja sam to... Ma nema veze, preko onog programa ćemo da imamo. A ti se prošetaj sutra do Gigatrona, znaš? Hoću, hoću, hoću. Da spremiš to. A čekaj, ti si noćna? Ma da, brate. Ovo će ti dođe sutra do 12.1, da znaš. Pa znam, tako mi dolazi. Tačno, a otvori, brutalno je otvori opcije da vidim nešto vamo, grafiku. Nakoliko ti je brightness? Pa meni je to na 100. Meni je brightness... 70. 70. Viš kako znam. Stavit ću ja se. A šta ti je dole ovo renders? Render scale 100. A FPP... Kamera? 93. 93. 90 je po default. Na, stavit ću ja 93. Ovo dole sharpen, jel ti je enable ili disable? Sharpen je uključeno. Šta je to? To ti je da izvršite sliku. A ovaj V-Sync? Ugašen. I motion blur ugašen. Ja. Ja sam sad stavio ovo na 91 ovaj. Pa sad možemo na ono naše mesto, a? Sad možemo. Nije baš blizu. Ma imamo 5 korisnika. Jebi ga, Edi, nema sad trenutno mesta, čekamo ortaka da dođe. Pa, loš mi, piletina će da bude kad upadneš u ekipu, je. Kasniš. Ja čekaj, jesi drugi montar nabavio? Sve. Gdje ti je kamera? Kameru neće, ja ga nagovaram, on neće. Pa mora kamera daći, pa ne možeš ti biti... Ne, ja, ne, ba, ne, pa znam, brate, ali mnogo sam ružan i odvratan za kameru. Pa nema veze. Neće te ti niko da gleda, brate. Neće te ti niko da gleda, brate. Hoće, vjeruj mi, brate. Kad bi stavio, slušaj, kad bi stavio kameru, ja ti garantujem da bi do 1000 došao za 20 dana. Pa ne, si lubre, narod. Veruj mi. Poplašio bi se narod. Pa ja što? Da me ovo zajebavat, mora kamera. Da niste rogovi izrasli. Mikrofon onaj kod muđi je profesionalni, kamera i to. Nema veze, ajde da snimaj ti mene, a ti vodi stream. Ja ću nabavim kameru da snimam porniće, brate bre. Ja ako nabavim dobru kameru, stiže pornjava, bre. Imamo... Uzmi ti kameru, stavi. Čove, Jetty leti je tamo, brutala, što skotira baterije. Dvojice idu tamo na plato, a jedan ide gdje i brutal izgleda. Vamo desno, kakva je situacija, nema nikoga. Vamo desno, nema nikoga, ti brutala ćeš morati... Moraš prema nama. Nama, da. Na platformu idu trojica. Ajde, loš mi tebe čekamo, bre. Poslao sam ti poruku na Steamu, nisi vidio izgleda. Evo kalaš ovdje, u stvari ja ću da ga uzmem. Bio je kalaš, više nije. Imam ono govno od minija, jebate, kako ono džubre od puške. Ono je džubre od
puške. Edi, ako bude bilo mesta, kasnije zovemo te. Mada kod nas ti je ovdje uvijek puno. Kako kaže Revo, kad god dođem puna soba. E jevi ga. Je, znate šta moram naštimat, ba ono da, da quick mark onaj, ne znam kako ono stavljam. Ma ja to ne koristim. Meni je to na miš, kako? Pa moram napraviti ja na miš. Ali ne znam kako, kako da je naštimam. Vidjet ću sad posle, ću ti reći. A ono što izbacuje gore na... Pa da bre, de. Pa ja, pa, a da, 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 to imam, to imam. To imam. Prepade me daći, jevo. Jasno, jasno, Rev, nemoj se plašiš. It's me like Lecler, kako to je ono? Najjača serija. Nije, znaš koja mi je? Koja? Mučke. Alo, alo. Dobro je, mučke su dobre, ali posle njih, alo, kad je izašao, to ono je neprevacično. Mučke su mi ipak najjače. A jesu? To mi je top serija. Kakve su to serije? A gledao si bre sigurno. Stare bre. Nisam. Ma jesi ona dva brata u Engleskoj bre što preprodaju stvari i ono. Nisam čovječe. Jel boji rodni. Kako? Ne gledam serije pa. A nisam serije nikad. To serija stara 30 godina bre. Pa nema vezi. Mora gledaš to bre. To moraš da gledaš. Imam skovo dvojku viška. Ovdje ima SKS bez munice. A u, trebao sam to da uzme. Ti kurac uplašiti mjerče. Ja sam bre, dala mi je bre ljudi što se plašiti mjerče. Ko imaš ti snipe? Ja imam mini govno. Evo ti osmica šta da nosim. Ma nemoj molim te šta će... Daj mi... meni za SKS-a. Daj njemu. Daj meni. Evo ga ovaj uči. Kuca me neko jebute grobe. Odak? Ne znam neko... Evo ga čovjek bre. Hilan se. Gde? Evo ga tu pored kamiona i ja se hilan. Odakle je bovo? Umro. Uuu, odakle tu bili revo? Ne znam, sa zgrada mislim. Jesu, jesu. Evo ga drugi na kontejneru. Ja sam u kaveru. Čekaj, čekaj. Nije na kontejneru, on je prišao. Gde je taj drugi? Na betoncu. Idi diži reva. Probat ću. Idi diži reva, ja gledam put ovde. Stani, tu je, oko moje garaže je jedan. Jesu. Ušao. Ništa, ajmo ga pušat. Ode u betonski, ode u betonski. Iza garaže moje. Vidim ga. Ej, neko me puca s leve strane. Al ne vidimo odakle mamicu, ja. Aha, vidim ga. Gdje je taj bač? Ne znam, očeo je pobjegao, mislim. Nije, evo ga, od... Čije je jebo matir? Evo ga ispred garaži. Ja s ove strane, on s druge strane. Kakav sam ja maler, jebijem ti. Nije se nervirat. Moramo da skačemo one kenjarene vre. Evo došlo je da me završi. Jebim li mu mamu? Dobro, bar je dača jednog završenja. Luta brutalo. Na mom, a? Pravo tu sam. A ja kad vidim gde, ja znam gde on bre. Tu. Vidi ovo, ali tri metka ovo će bude cheat. Misliš? Ma ne. Ma ovo su dark stream sniper. Moguće, moguće, gledaj gleda, moguće, moguće. Moguće. Na što me lagano ubio, imao sam i helmet dvojku i prslom dvojku sad. Pa nema ljudi, profesionalci bre igraju. Kad sam ja ispao iz forme... Mislim da jesi. Kako su tu skočili tamo? Došli su od ozgo iz grada. Mislim da je to bilo. Mislim da je to bilo.
O, živote, lutalice. Šta je ovo, nećem. Daj jedan rangel da nam stavim, bre. Ne znam, mi da igramo ovaj Miramar. Stavi. Kad vam kažem. Ajde, Walter. Posloveći Walter. Ajde. Kada će, bre, dođemo do tih 1000 stabova da poklonim ovaj PUBG, bre, više, bre. Kupio sam ga 107 dana već. Samo, znaš šta ću da uradim od sutra? Od sutra ću da smanjim. Na 500, na 500 sabova ću da mijem. Pa na 500, to. Da. Smanjit ćemo sutra na 500. Šta je ovaj ovdje stao za glavnje? Jebi, tijano. Hoćemo negde dalje od naše lokacije. Ćemo u Lipovku. Može. Nisam se setio da... Al promenit ću sutra. Dam igricu na 500 saba. Ti kad bi stavio kameru, pazi sad. Za 20 dana i ljeto. Ne može, ružan sam, mnogo brima, deca se plaše. Posle će se bude noću, imaju pitaju mama i tata, šta si sanjao? Sanjao sam daču. Ti stavi masku, ono, iz noć veštica. Ne, bolje ovo ovdje u igricu što imam klovna, hit. E, možeš to, to je bilo hit, vidiš, što niko nije radio, već si napravio ideju. Hit. I onda, onda me pitaju u četu kao, pa što nosiš to masku? Ja kažem, ne nosim, to sam ja, je. Takav sam se rodio. Takva me rodila majka. Mora promenim ovo. Samo se setim sutra da je na 500 stabova igra. Uzao sam u sinoć GTA 5 na Instant Gamingu, 12 evra. Čao. To bre nekad poštalo bre... 50-60 evra. Mogu čuvati čuće raskijemo, da vidjet ću. Rev pored tebe jedan. A čućemo se uglavnom. Ali on ide ovako na menšu, na menšu ide. Ja idem na bagija. Ne ide na menšu, ide i on na džipa ovo bre. Bež dač. Ja imam bagi kod Reva, čekaj Rev. Pored vas. Stani Rev. Može. Konto sam njega zgasit, ali jebi ga. Uzeo on džip. Hoće da te gazi, Kutala? Neće, neće, ne znam. Ne, ortaka, ortaka je pokupio. Pokupio ortaka. Daj Revu neke prve kuće da se naoružamo. Prve, prve. Vidi, ovaj sledeće kupio i ovog jebet. Joj, ja padam ovde na... Nećemo na ove jednospratne, idemo na dvospratne ove. Baš. Pa bolje tu odmah da smo našli nešto, čekaj prvo nađe nešto. Pa ne, staš, pa što je jednospratne. Pa nađem, izađem odmah da ga bijem, bre. Da ih ubijem. Pa oni su pobjegli, pa neće on vamo dolazit. Neće izgleda. Zna da smo prvi stigli. Brutala, ti možeš plažom do nas. Trči. Zato idem pored plaže, ako krene kolima, duđem. Pa jo, nema ga, nema. Otišli, oni promenili plan. Zajeboj krv.
to ne nosim, makar me ubije. Ovo je ovaj M4. VSS, vidio. Jeba majko, ja sam postao baksa s ovim luta, ne mogu puške da nađem. A zna igrica da dugo nisi igrao, znaš. I neće treću kuću luta nisam oružio, znaš. Zna igrica da dugo nisi igrao i neće da te razumeš na gledu. Ovo dvoci ako ne uzmamo. Ma ja. Ako nađete Berišu, vičite. Hoćemo. Pa daj mi pušku. Kako nemaš pušku? Eto tako, vjerujem da ne. Ja ti kažem, zna igrica da nisi igrao 100 godina i neće te nagraditi. To je to. Evo je, jebijem joj nanu. Si došao, a? Jes. Meni koji uvijek treba red dot. Imam ti ja redot. Bravo. Ne rađe. Može, može. Ne mogu, uvijek mi najteže da nađem redot, ne vrati. Evo sve izletovi iz puta. Vidi preko puta sve, da? A ja... S kim ja igram? Dropam, mini dropam. Ma mini ne uzimam bre, više u životu bre, makar me ubili. Tako džubre od puške da nemam reči. Evo ti torba trojka, evo, vrati se. Tu, prizemlje. I prslog dvojka imaš u sobici dole. To ima. Dobro. Evo, skarel ovde. Do duše bez municije, ali daću malo, podelit ćemo. Imam ja M4. To je brutalno, daj redotić. Evo će redota. Šta imaš ti od pušaka? Kalaš i SLA. Ej, čekaj, dođe ti dan nešto za SLA.
Može, čekaj. Suppressor, imam dva flash hidera. Ja, treba meni jedan. Meni jedan, daj meni jedan, ja njemu. Hvala. Ima, evo ti Berlu ovdje. Marka. Evo Vesta 30 u istom hangaru. SKS. E, taj SKS ako je slobodan, ja bi uzor. Slobodan. Hvala. Dajem brutale, samo taj flash hider. Evo ti ovdje. Evo, treba... 5-6, bacam 30 komada. Treba... Trebam još samo jedan. Nemam, nijem frst jebeni. Imam ja, čekaj. Evo ti dva, daj mi jedan energy. Koji... Evo, evo ti dva pina. Imam jedan energy. Tako da ne mogu, ništa, ajmo kola, idemo. Ajmo, Severina. Evo daću, evo daću. Ha? Evo daću. A ja rekao Severina, gaz, gaz. Gaz, gaz. Gde je zona? Ajde, ovaj brutalni nek vozi. On ima brutal dragon skill. Vam već je. Meni samo fali extended AR. Walter Crystal, hvala, subscribe. Idemo. Sabajte se da postanete kurajberi. Ovdje pristup mjesto. Dača me uvijek, to je zbog toga. Vidi. Pa da, ma znao sam ja. Ti si uvijek bio. Pa to, to. Oće to, oće. Oće to. Trči, Lola, trči. Tu je priznat, tu smo imali ljudi, ali... Sam da. Da znate. A možda i nisam. Plači, mala, plači. Slupo se brutala. Ovdje, hvala Bogu, nema ništa. Samo da vam kažem nešto. Ovdje nalazim M24. Na spratu gore, 100%. Imam neki osjećaj. Da je tu. Hajde za. U zona bre jebote, ja imam jedan energy u priču. Da što ja imam, ja 4 pene. A ja... Popio sam ovo sranje. Čije su ljudi? Samo. Dobro. A ima li gdje auto jebeno? Pa zona. What the fuck is this? E, moramo bre, zaboravili smo, moramo samo pričamo na engleskom bre. A, da, da. Zbog ovih Amerikanaca što gledaš. Ćemo morat naći auto i ovaj, gledaj drugi. Evo ga bagi, evo. Ovdje na kveru. Bagi. Pa što su fuli ovaj bagi, brutale? A da, da vidjeti malo čekak auto. Čekaj da im imam će šta. Mora da ima neki džip. Samo da ne naiđeš na neprijatelj.
Je valjda rev da nema vozila nigde. Ne, amater je do Milti je došao, nema ništa. Mora lutam vode za energy. Naravno, nema. Kako je ovo sranje? Moram sta da se hila. Hilaš, hilaš. Nemoj da nam padneš, ti si nam jedina nada. Mogu ti nema ni jedan booster, penk hilaš nešto. Kao. Pozdrav, Tonix. Koristim first. Evo ga, Walter je stigao. Gdje ste, drugari? Pozdrav. Gdje si rođo? Evo ga, Moran, dođ. Evo ga, imam ti. Ajde, odlično. Ja tamo našao bagija ovdje još jednog. Gdje da li džipa goni? Ovaj džip nam je dačo spas. A možeš po mene? A da. To. Aj vamo, brutala, naćemo samo kompaut gdje sam ja sad. Ajde samo da uzmem ja njega. Pokud da ću dođu vamo, onda ćemo zajedno zvoniti. I nemoj više komentarisati moju vožnju, molim te. Neću bre, ovaj... Ništa neću da kažem. Ni dobro, ni loše. Čutim ko zaliva. Jel bilo, tata šoferirao, Eneida na skelna i neće dubali. A u, vrate, još gore bilo. Eh, to je to. Najgore smo preživjeli. Ali to je zona, već nam je krenula zona. Chicken, da znate. Da znam. Da koga naći sam nešto medicine i gdje imati. Eba, ja našao jedan painkiller, popio mi. Dropat ću ti javno. Brutali, idi na sljedeće kuće one. Koje? Pravo, pravo sam vozio. Sad ću ti obeležiti. Evo, na žutci. Bliže su zoni, a ovo je rev iz luka. Ovdje maj se var, ako bi neko htio, bi želio. Rev, kako vreme u Sarajevu? Kiša nikakva, sad ne padalo, padalo je cijeli dan. Isto koji od... Znači, ovdje možda ljudi ima. Ma nije lutalo. Da biti se. Lutano, lutano. A ja, brate. Ali izgleda se otišli odavno. Ovi su obrstili. Ovi su skinuli. Tu ćemo negdje sačka zon da ima džeće pa idemo onda. Ovi, pa moramo u zonu uđemo, ovi su skinuli tapete i otišli. Gdje se to otpunite? Kupi smo ukove samo i... Ma nemam boosta da se zahilam. Neko desno, desno, da, da. Dva tima. Jel po vama? Nije, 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 nije. Ja sam ušao u zonu ovde. Čekaj, do zona ja džipa, treba će. Ovi se dobro rokaju tamo. Ma jo, samo pršti, ne vidim nikog. A eno su na brdu gore. Znam da sakrimo džipove ovdje, da liče. Gdje je ovo crvena zona? Crvena, na nama. U, puca neko po meni, brate, našao. Ove žute otvarane. Rokajte ga, mamit, jebe. Ne vidim tog što puca nekog, sam drugog našao. Ja ne vidim s trojkom, bre, ne mogu da... Ti drop u vodi. Po drveta gore. Znam, titan, pogođen, pogođen karom. Ja ga pogodio... Neko iskuća!
žute kuće. Dobro. Žute kuće otvorene, ali ne vidim s ove strane nikog. Za zona daleko. Pa jeste i nije. Gdje kuće daći i od strene ovdje. Bagi tebe, tamo gori. Bagi gori odavno. Jebim ti mamu u usi. Ne vidim ih. Eno ga na prozoru, žuta kuća 245, tačno od mene. A imam samo zavoje. Motam se. Nokovaću ga, samo da se zamotam. Brutalo, ti imaš džip tu? Imaš. Ali ne vidim ja njega na prozoru. Nije jednoga drop u moru. Vidio sam. Ne vidim ja. On to puca s druge strane kuće, zato da, ga da, i ne vidim. Da, zato ga i ti ne vidimo, da. Ubio ga. Mrtav instant ovaj van. Bravo. Ajmo ga lutati, ajmo. Ajmo, može. Pa sede u auto, a on. On sede. Neko drugi. Ko me neko? To su ti desno ba tamo. Kuka me je vent sunce. Ajmo mi u zonu ljudi. Evo da izlutam ovog samo. Neee. Beži. Aja, beda beže, ono ga gore na sve. Gde? Ne znam, legao sam ovdje. A, vidim ga, vidim ga, vidim ga. I on zona je otišao u onu zonu. A jeste, sad najbolje me pogodiš u bulju. Goni. Noko, ali dač. Smokaj ga. Ne, u kaveru smo ovdje srčak. Ajde, ja sam, ja odam prema zoni. Brate, mili. Što su dvojice tamo? Ima nas tref, jebi ga. Opet kasni tref. Dobio. Gdje? A eno ga tamo na brdu. A eno ga vidim. Dobio. Nokovan. Bravo. Jebem li ti seme bez obrazbu. Nemam hilova, dva bandaža imam sam. Vidio mjesto da diže njega, on puca na mene. Pa neće, pičke predale se. Dođi vamo, brutale. Dođi kod mene, imam. Aj, ovoj, pogodio me, gotovo se. Mogu je ti budalo, on ne diže njega, nego puca po nama. De? Trči ti da ću zonu spasiti. Ne znam gde, brate, ne mogu da prođem ja. Ne mogu. E, go, idi ti rev, beži, 20 ljudi. Probaj nešto. On izgleda nije digao njegovog, nisam dobio još kilo. A nije, de je digao. Kakav debil je Vengus. Ko sve mu jebe. Sreće sad, evo sad će i tebe. Tako je. Bravo, Reo. Ali zar, ja mislio bacio smoke, ja bombu bacio. A ja sam mislio da si teo. Ja sam nisam bolan, pa uzao da ga dignem. Klipajte ovo, da... Ja sam mislio da si hteo, bre. Nisam da ću djeću sjest, ostalo 15 ljudi, jebo digao bi brutalo. Krenuo da ga dižem. Jes bio krenuo. I vidim baci čovjek bomb. Pa bio krenuo, ali nije digao. Čekamo 500 sub da damo jednu PUBG igricu. Ljudi, ja sam lobio, pozovite. Evo, samo da ja meni baguje nešto da se vratim u lobi. Znači, još samo 400 i nešto sabova i stiže pub igrica. Ne fali mi mnogo sreće. Walter tu je. Što kaže, Walter brani Sarajevo. Kako je to film? Šta se smeješ ti tref? Kasniš, opet si kasnio.
verovali ili ne, 6 korisnika nas trenutno gleda, samo da znate. Znate. Samo da znate. Idemo, doborimo rekord da bude 10. Šta možemo? Možemo. Klasika. Se nalutamo ko konji. Kaže, igraju Kinezi u bloku, deru se ko konji. Ko konji. Sjećaš se kad si pričao? Jeste, brate. Ima 20 kompjutera, igraju PUBG samo. E, ali ovaj moj kum i ovi i dalje samo igraju onaj PUBG Mobile, ono govno. I neće, svi su kupili, imaju PUBG-e, imaju kompove, mogu da poguraju. Ma ne, igraju PUBG Mobile, jer na ovom običnom ne mogu da ubiju nikog. Pa da. I neće da igraju. Tref legendo, nemoj brate da igraš pa da nas trim snajpuješ. To ne bi bilo lepo. To ne bi bilo lepo od tebe, ne. Valtere, dosta posla za danas, a? Dosta. Ne valja pretjerivat. Ja i Rem smo ti najveći primjer da ne treba pretjerivat. U 2-3 smo kući. Kaka 2-3 dača, ako dođem do, u 2-3 bolestan sam mjesec. Ja u 2-3, evo ga bagi dole. Ček, 2-3 popodne ili? Popodne. 11 rođu, 11. Šta ti, imaju ljudi trudičko radno vreme, zaposlili se preko stranke. Ubitno, brate, šta ti? Imate li auto kako je? Ja imam bagi. Kod u garažu imao šta. Da pokupim neko, treba nekom prevoz. Treba nam. Pa ne mogu dvojicu. Pokupi je, Valter. Čekaj samo Rev da vidim, jel ima. Pa idem ja, u stvari ja letim na hospitalu. Hospital. Čekaj samo da ja vidim u garaži da li ima nešto. Da li ima auto, ili motor bar za upravo. Ima dači. Ja letim prema 3 hangara pa kuste što... Evo snižam. Ti si višlje gore od mene. Gde ste, momci? Evo nas. Hoćemo da ovo obilazimo ili idemo tamo direktno? Ma ovdje, ovdje, upade. Aj. U ćela ga nekako. Ja dok ove kuće pored. Ma sve jedno ima za sve. Evo moja omiljena kanta M16. Zavušu sam benje. Šta snaš? SLR. Ušto. Jebio ti kišu, pa i ovako ništa ne čijem. Šta sad počela? Zatko mi kuret. Ima ovde SCAR-L sa 90 metkova. Obeleži.
A ne treba im M4. Ali mogu municiju. Našao sam i prigušivač za ovo. Sve, a? Slušaj ga. To. A i ja našao je SLR. Ima M4 gore. Bacam SLR. Evo ti SLR ovdje ako hoćeš, putala. Hoću, hoću. A evo dođi. Imaš i 50-60 metka od našta karabina. E, sad mi treba nekako... Još jedan supresor sam našao ako neko zatreba. Imam redot. A je li za AR ili za DMR? AR, DMR, S12K. Dobro. Čuvaj, neko će to da mazne. Sve mi šestice ili osmice skupa. Za karabinč. Na Morskom, gde si to, legendo, bre? Kad ćemo u Beč na Bečke šnitle? Samo kajem da si peder jedan cva, peder jedan. A ja u live-u tako čoveku. Nemoj u live-u, otirat ćeš mi ove milione što gledaju, bre. Čuj cva, jebim li ga staraga, jebim ne ga. Eno ga dole igra čovjek džuska. Čovjek igra neke zajebane igre. A jao, našao sam supresor za karabinče moje malo. Znači, samo osmice ili šestice mi trebaju i to je chicken. Uj, 7 lajkova, idemo. Pa ne mogu nijedan dodatak za pušku da nađem. Šta je ovo? Nisi jedini. Ja ne mogu da nađem normalnu pušku koja nije snajper. E, kome treba kar, evo ima ovdje. Neću. Markiraj ga, ako ništa ne nađem, uzeću ga ja, mark stavim. Eto, četvorka ti je ovaj kar. Ako nađete beril, vi ćete. Dobro. Berišu, a? Daj, kosim sa berilom, bre. Beril ubita, bre, ubita. Kao juče, ono, a? Jaj, joj. A, su popadali. M4. Meni samo treba skop šestica ili osmica. Ajme, ne imam ja trojku na SLA. Meni treba ja samo bilo kakav skop. U M24 ljudi, pa ja. To su presovana mačka, bacam karabin ako neko hoće. E, evo ti, ako ti treba ovaj supresor, ako ne. Znači, nemoj bacaš taj, nemaš mjesta više, a? Pa imam, imam, ovaj trojku ranac imam, nosim. Nemoj da ga bacaš. Tamo nove puške mi budu supresovane. Ja kad bi našao bilo šta za ovo 7.62 bilo bi dobro. Toliko imam municije, je to strašno. Pa i šta kalaš neki, a? Ma kalaš ili bilo šta što troši. Pa kalaš i beril nemaš. Evo ga, Beriša. Bacam kalaš ovdje ako hoćeš dođi uz. Stavi mi tag. Nema skopova, malo. Eh, konačno nađu skop. Našao sam. Četvorku i osmicu. Ja šesticu nađem. Evo ti dać osmica ako hoćeš. To višak neki, hoću. Gdje si? Pa dać ću se. Evo, hoću osmicu, evo. Idealna za... A, sa juče bio u Golden Time malo s devojčicama ili na Bečkoj šnici, gdje si bio? Osmica, tam je top. Brutala. Treba ti kompenzator. Daj. Nema. Evo. Daj. Vidim odmah da nemaš na pušti, prepoznaje se. Može, može. Znaš šta mi još samo treba? Extended za ovo 1.2.4, to je to. Eto, ne. Imam za AR DMR S12K, je li to to?
Evo šestica skop ovdje ako neko će. Markiraj šestica, ja ću uzeti karetu. Evo je šestica. Šestica je tu. Ne mojete samo markera sklanjati s kare i sa šestice. Pa ko je markirao kar? Ovaj, Walter. A, Walter, dobro, dobro. Uz put je, dođi prvo ovdje, pa to, pa to, pa to. Evo još jedan kar ovdje, e. Je li me bliži? Jeste. Odmah kuće pored, evo dolazim, brutala. Bliže ti je. Gore na spratu, usod se levo, evo ti mini, uzmi mini. Aha, uzmi ga ti je. Uzmi ga ti. Koji si ti dač? Ja sam žuti. Evo ti ovdje, u te dve bliznakinje jedna pored druge. Iz tvog pravca prva je karabin. Još jedna Vesta trojka, evo ovdje ko će. Meni treba, nemam. Nemaš ni kjec. Ma imam kjeca, ali ja dvojku točno imam. Opet sam slabo svojim energijima. Imam ja. Leta, koje su tu kućici? Srednja, šta je? E, ko vozi? A da. Ma ja. Evo ga i kalašnjikov konačno. Ako neko dodatke, neke zajeri, nađe nek nosi. Evo ovdje u kući gdje sam ja imao extended zajera, ali ne mogu ponesem, brate, pun sam koliko. Ja imam extended, ako hoćeš. Treba je bilo kakav skop ili bilo šta za ovaj kalaš. Na žutom markeru mislim da ima skop četvorka. Ili pored. Namorskom je pravo žaru. I nema extendu za snajper, pa to je. Revi, je li to kod tebe? Šta? Žuti marker sad da. Jesi, jesi. E, našao sam evo pored, ima trojka. Dosta. Imaš. Ima nešto mala moja u tvojim očima. Daj, samo i šipen ekstendir. Ode nam zvona. Dobro, nije dobro. Nešto mala moja. SKS ovdje na krovu. Ne, Beryl, evo ga Beryl. Brutala. U zgradi gdje si ti na vrhu. A našo si? Imam, imam. Imam ja. Dobro, dobro imam. Evo ti ga extended. Quick draw. Gdje bolje? Ovdje kod mene. Koji su ti zeleni? Čekaj tu. Zeleni. Znači, za AR, DMR, jel to? Daj, to je. Ne, daš. Obezbedio sam se. Evo kalaš ovdje s municijom. Samo što mi fali je... E, treba, čekaj, evo ti, treba li ti ovo? Tender za snajper. Ne treba, to ima. Ništa to. Ništa to je. Full sam, full sam. Motor, prolazi sad, pored mene. Prošao, prošao, prošao. Ajmo ljudi, neđe dublju. Kaj je stao negdje, nije? Pa mislim da nije. Čavija letić mio, plavušu sam bajinu trio. Meli, ko šta za SLR, za udak? Da je tako nazvan, chickpad je nešto. Nema nikog ovdje u priču. Izginem ko nemac.
neko puca. Neko supresovan. Na tebe puca. Neko me gađa, da. A ja ti kažem da ovaj s motorom nije otpust. Eno ga na kući gore. Koja kuća, dač? Eno, obeleženo. Da, da, crvena na prvom spratu gore. Ne, ne, odmah sledeća, sledeća. Aha. E, tu je. Pa ja, ja bih rekao da je motor stao. Tu je negde, gospodin. E, da ja poteram ovu dači, ovamo što je. Neka, ne diraj sad, kad mi krenemo, mi ćemo s njom. On je tu negde još. Dači, jel ta prva do česte je crvena? Ne, ma joj, bre, ova skroz plava, dole. Ja idem prema vama, zato. Nisam putem napoje. Pogodio me, kako me pogodio ako me ne vidi, jedno su dvojice. Kroz prozorče neko ili su dvojice. Eno ga jedan, kod motora. Jedan, jedan, uzem motor, otišu. Ajmo. Trokolica bila. Ajmo u zonu. Ma idemo, 8 lajkova, idemo. To je to. Ma rekao sam, do kraja sledećeg godina zaradim 1 000 000 evra na ovom YouTube-u, bre. Jesmo ambiciozni. Ma idemo, i svima vam kupim po kompovi od 500 evra. Ono, upališ ga, on sam igra, ono. Ima malo kineza unutra. Pa da, ne mora ništa ništa, uopšte samo sediš, piješ kafu, ljuga, ono, on sam igra. Nemoj mene neko da pokupi sad. Ček. E. Na morskom je tako žalio. Ovo je pogodio u ruke, majk, ti je kad nije skinuo ništa. Ovdje sam ja ostavio bagi ovaj. Da dva painkillera ovdje. Darče. Evo, prsluk trojka ovdje. Imam dovoljno. E. Dve prsluk trojke. Kome trebaju prsluci trojke, evo ovdje gdje sam ja. Brutala, val, rev, valka. Imam ja. Ja imam, ja imam. Ja. Evo, imam val... ja. Ujebot, ajmo. Imam ja. Motor iza nas, 55, dvojica na motoru, ide u planinu. Ja, a, vidio sam otišli gore, a? Da, da. Nego ćemo ići dalje s ovom dačijom ili ne? Doteraj, doteraj dačiju od ove dve, neko ih sačekao. Mm. Neko ih sačekao, ajmo 9 lajkova, ajmo 9 lajkova. Sačekao ih ovdje neko. Ne znam da li idemo gore, šta ćemo? Stani ja znam. Znači mi tu gore imamo tim, to je vjerojatno na ovim kućama na 110. Oni e, tu su? Još, da, da, oni su još rali. Ajmo pogledat odatle. Prva kuća je čista. Oni se još rokaju tu. Evo ga džip parkiran ispred. Hoćemo ih pušat. A šta ih pušam, oni u zgradi. Ima da nas veknu. Ajmo onda u auto i biješ u zonu. Ajmo u auto i u zonu. E, čekaj, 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 da iskočim. Ajde, nije ni blizu zona. A šta ih pušam, u kući su, ima da nas izrokaju bez veze. Samo sjedaj vam, hajde. Hajde. Idemo igrat, idemo ovaj compound igrat. Hajde, vas. Korisnika i 8 lajkova, bre. Može, može. Nemoj. Dobar. Dobar.
skoči malo pre. Možemo zato da snimamo da li ima neko. To. Gdje ovaj drop pa daje pomoći? Evo ga lijevo. Da, ću da podrpati. Evo se ono da izgineš. Kod da je razbijeno staklo na prvom spratu, šta je? Jest. Ja mislim da jeste razbijeno. Jeste razbijeno. Ali nema nikog da viri, je. Još uvek. Otvoreno dole. Namor se, a jeba se ovako. Uzakne jednu bombu. MK bio u dropu, nisam ga uzao samo. Ti nisi uzao MK. Nisi imao vremena, pucali me. Lutano je ovo ovdje, hoćemo u kući gore da vidimo da ima neko. Upada, eto. Hačket, izgleda neko, ovdje su sleteli su, nema nikoga. Ovdje su sleteli, vidi se kačke da je menjeno. Vište gleda brutala tu, ja ću ovdje. Negdje na 60 otprilike gore u šumi, odakle smo mi došli. Nama dači ostala gore, jesu? Ostala dača, nema od nje ništa, izbušli joj. Ej, znao je lik na 300. Pored mi nešto proletelo, ali je daleko tamo. Od kuće crvena ne tamo, a? Aha. Moguće. Motor. Evo ga i džip je prošao tamo. Brutala, džip dolazi tu i motor gore možda. A, penju se gore, ali ne vidim. Stali. Da znate da su stali. E, sad to čulo nekog napolje, ili mi se učinilo? E, pa jebi ga sad, ne znam. Nama je zona utekla baš u najgori mogući dio jebe. Znači stinu, a? Hajde. Da, gore su... Nemo mi puša to do zgoš, šta? M2, 4, tu. To je blizu, bro, negde. Blizu, evo godma gore na riđu, jebog matir usta. A, vidim ga gore. Trči po vrhu, po vrhu brda gore. Sad je protrčan. Moramo i čekat jebat, nema šta. Mi moramo se boostamo. I da idemo levo, da izađemo ovdje i da idemo levo, dakle smo došli. Uuu, tu je gore. Ja i kada se boostam samo da bi na vreme. Ja sam drvnu injekciju. Ima dva ova energija i to je to. Nemoj još. Mi smo najebali na čistini. Evo ga čovjek silazi, evo ga gore na brdu sišao i sad je krenuo nazad, uzao motor. Dvojica su. Odošli u zonu. Moramo u zonu, ljudi. Sad će džip. Evo ga džip. Odošli ispred nas, tamo motorom ide. I džip je otišao. Pa ćemo daći. Mi moramo na levo, ljudi. Malo tu na levo je. Ima ridge ovaj ovdje. Pa gdje ćemo kolima sad, a?
Ajmo, ništa, ostavi. Pred nas se rokaju, ajmo probat rešiti. Rokaju ih na svim stranama. E, puca neko na nas. Pazite s leđa. A u kući su... Ja i resmo otišli vamo na levo. Ovaj se džipom kod nas. Da, popio se gore kod vas. Šta je? Odakle me rokno ovaj vrlo? Lov je. Priži vas se na kuću. Evo ga iznad ovog. Pazi da se ne rokne. Roknut će te. Roknut će, kurac. Ne vidim. Drvo na 340. Dobro. Drvo na 340. Ajde, izviri sad. Ajde, dvojica. Da li da ove spašavamo ili diži ne? Diži me. Ma oni su mrtvi. Nema šta, nama ništa. Gdje si bre? Imam jedan med kit da ti imam dam, ako ti znači. Imam sve, samo gledaj da nam ne priđe neko. Ajde. E, mi moramo kad izađemo ovdje levo. Samo da se... Moramo prema revu da trčimo. Možda ga možete sad i dići. Ne može, pa što ja ne, ništa ja. Da pokušam ja. Ne možeš tići, pa da. Kroz levo moramo. Jebi ga rev. A ja sam zajebo. Mislim da ih je trojica bilo. Ne znam koliko ih je, ali... Jednog sam ojadio i to dobro, sad za ostale ne znam. Mogu si gili kod mene uzeti. Nisam znao da imaš. Eno, blizu sam tu ispod kamena ba. Eno su. Ja šta, gledaj. Da. Bravo. A, ček. Rokaj ih samo. Ula me svuče u glavu, šove. Stani. Ne diži, ne diži. Nemaš vremena, dačo, kreći pijeta. Aj, jao, gotovo. Biješ dole. Nisam vidio. Ne diži me. Tu još neko došao, šta je ovo? Moram vidjeti detkem. To su oni, ja isti. Ne, ja mislim da je ovo neko drugi sa strane bio ležao tu. Ne, njihov, evo, došao kod njih. Njihov, mami. AVMF 2-4. Njihov. Znate šta sam došao do zaključka? Da sam se ja mnogo zajebo što sam ja dao otkaz u firmi da bi bio streamer. Niko ništa nije uplatio. Pa to je nevjerovatno. Sad kad mi ugase struju, burazeru, internet i sve jedno. Ima da igram na mobilno. Ima da bac piš. Ima da igram PUBG Mobile. Može, aj Valtere. E, ček, izvini. Ništa. Idemo, 5 korisnika trenutno gleda. To je to.
Sad će da ih bude u Gergopolu milion. Mogli bi da pobegnemo negdje. Bežimo negdje drugdje. A, brutala. Ajmo. Jasnaja, a? A, da. Pošto. Letimo do tamo. Može da se da leti. A, može. Može. Izvinjavam se, moj štampač je malo poludeo od toga. Ma joj bre, samo nek radi bre. Samo nek štampa. Ja zaboravim da joj diskočim. Evo ga lik pored mene. Rev, piša? Jel piša? Piša, čovjek vodi u Gergopol. Ode čovjek u Gergopol. Ima jedan desno od mene. Desno i jedan, dva. Uuu, ajde je jedan, trojica. Da, više, da, da. Sad vidim. Ispod mene i oko mene nema niko. Jebim ti maj. Kad ja sam pao, ja. E, moj rev. Gdje ste vi? U Jasnaje. Jel leti avion daleko? Kod Jasnaje, onako. Pa imate ljudi. Ima jedan. Imamo trojicu. A ja čuta to bi vam, ćemo se možda naći. Jedan tim. Čepote, pa dobra. A naći ćemo se u lobiju sigurno. Ako ništa. To nam ne gine. Ovo je chicken bro, odmah sam našo redu. Ja sam papo. Torba, pa vi ste u centru zone. A, dobro. E, ovo kad je kuća puna ovih, brate, medika, to znači da puške nema. Od mene nema ni jedno ni drugo. Ništa. U MP igram. U, karabinče moje malo. Kar, i ja sam sad našao kar. Evo i ja. M4. Može. A, imam i kaoš, to je to. Ja sam završio s opremom. Meni treba neki scout. I meni isto je. Evo Skarel ovde kod mene u zgradi i M16 amunicija. Ako nekom treba. Na mom markeru. Mutant. Ja se obradio ovdje nešto. Skome pravo... Eh! Nema skopa.
Dobro, što sam našao, druže? Mutant M4. E, ovdje je Dacia kod mene, ja ću pomenuti. Prelaz. Uuu, SLR. Treba li kome car? Ja imam. Ako neko hoće kar, ovdje na ovom markeru je. Dobro. Evo ti beril ovdje. Bortala marker. Evo kod mene. Markirao na drugom spratu. Na zadnjem spratu. E sad, ako me spuca ovdje bomba... Bortala. Pazi ti tamo, a? Ne znam gdje su ovi mangupi. Ne znam gdje su otiš. Nemam skopi da je. Evo ga čovjek kod mene. E, ne, to ovdje ja sam iza tebe bio. Evo su kod mene ovdje. Ako možeš sa strane brutala da gledaš da mi neko ne priđe s ulicom. Evo ga na krovu, rokaj ga! Jebo mater, dobio on u glavu mene noko. Ajde ovam, ajde ovam! Ne, save sam ja ovdje neko. Ja nemam sačin, ja gađam gore. Da vidite. Ne mogu sa krova gore. Jesi save? Stani. Ooo, gdje si Živko? Hvala Živko, pozdrav i tebi Živko. Ejdje. Samo što sam rekao, pazi gdje su oni naišli. I tako su krenuli na nas. Ne znaš Butala? Ma da, brate, ovaj mene nanišan i on ne znam kako. Pa ne, znaš šta, Revnas je zvezno, on nije skočio s nama, da je on bio tu. A ja. Pa to mi bi to rešili, jebi ga. Pa ako imamo igrač manje, jebi ga. Jel, da, onda ne može niko nikog da ubijemo. A kad ne znamo, je. A opet, lobby za red, za led. I meni isto, evo ja tri put moram da restartujem lobby da bi se vratio. To je nevjerovatno. A i ovaj zadnji driver juče što sam skinuo im vidio nešto, brate, nije u redu. Ej, meni je čudan. Majke mi, nešto nije u redu. A meni nikad još lobby nije zakasao, ne znam šta je to. Kako brutala zad, pa ti imaš PUBG, šta će tebi PUBG? Hoćeš da imaš dva komada? Pa ne bre to. Nego? On napisao pozdrav za Čika Daču. A, vatni da pozdravi, da, da. Ma idemo, 9 lajkova, šta je bro? Kako ti je Dač ovaj, kako ti ide YouTube kanal ba? Pa isto ko ovdje gdje ima u igrici. Imaš na Discordu, okan. Daj da se i ja reklamiram, ali ja nemam igrice. Na Discordu ti link. Daj da i ja reklamiram moj kanal, ali kod mene nisu igrice. Pa nema veze šta god je. Pornjava. Pornjavam, ako je pornjava ja ću se učlanim odmah. Nije. Kamo sreći. Animacija. Animirani purnić. Eto, anime. Anime. Moj Živko. Nešto mi ovaj driver od juče za Nvidiju nije dobar. Mislim da će vrlo brzo da izađe update.
Nećemo. Da vidimo šta kaže. Pa sad možemo i u Gergopol. Možemo i u Gergopol. Evo ga, Rev došao na stream. 7 korisnika. Ma idemo, ovo, oborili smo rekord, 7 korisnika. Nikad nismo imali toliko. I sedmi da lupi, deseti da ću, ja kad uđem odmah ti skaču glasači. Sveska, evo, legle prve uplate na PayPalu. Nego zajebo sam se što sam... Tižu prvi milioni, ja. Zajebo sam se što sam dao otkaz, jebo se. A kako idu ovo SMS donat? Nemam pojma, eto ima link. Kako se to namestili, šta je to? Pa ne znam, probaj uplati nešto. Eje, pa vidi kako ide. Dačo, imal, gdje ti ona Milica, da vam jednom ovom ranu završimo, da izgubi nevinost, jebi ga. E, dolazi za Beograd? Pa dovešću ga ja, sad sam mu dao stream da gleda. Nemojte uživo. Ne Milica, tamo ima 6 Milica, kad da vas ja odredim. Ali su po, ali 100 evra sad, jebi ga. Spremite lovu. Kada je Milica? Ma ima se zove kako god ti hoćeš. Su, za te pare. Da, ali su, do, e, al su dobre, majke. Kod mene ima za dž, brat. Dovedi ga gvalje. Kod one, kako se zove ona? Ne smem da kažem u live. Ne, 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 ne to nego bre. Ono je Ćali sin što razgovaraju. Šta? A ono što si pusto, poljubio si 1000 kurčeva. A, kako se ono zoveš? Mica Sisa, Mica Sisa. Mica Sisa, kod nje da ga budiš. A, ček, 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 ček. Imamo na hostelu. Na hostelu imamo tim, prvo, da, da. Reci mi prvo, prvo početak prezimena. Ma nije to, more, to je klip. To je iz klipa, Mica. Sista. Mica Sista, jabe. A možda ti poznaješ ovu pravu. A čekaj, ti nudiš onu plavušu meni što si obećao. A, pa to sad nije lepo. Ja sam mislio da će to da bude moja devojka, kad dođem u Valjevo da imam devojku. Ne, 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 ona je rezervisana za tebe. O, nemoj da nudiš moju, jel. Pa, može li kakav posudba daću, male? A? Posudba. Može kad meni dosadi. Ej, jebi ga. Pa pošteno šta. Jebi ga. Ja, s obzirom da je dačako malo dete, to će brzo se ovaj pa da zadovolji i to je to. Da ti kažem nešto, ja kad je novo, ja to ko dete zvečku. Pa to. Šta ću da? Pa šta je ovo ljudi, nađeo Hikar i Vestu trojku i sve živo. Nema. Još samo kad bi znao da koristim. Hoće, zato ti i daje, znaš. Ima backpacka gdje jebi. Evo dvojka, evo ti torba dvojka kod mene, ali ako nisi daleko. Ne znam gdje si. E, malo pre sam imao sve, jeboti karabin i kalač, sve. Jebem ti one slepice. A gdje nam je zona? A, da. Znaš kakve sam stvari ovdje, moram se vratiti, jeboti život. Kad nađem back. Evo imaš ovdje kod mene neki. Evo opet karabin. Opet imam karabin i kalaš. Vesta dvojka ti je ovdje, drakom. Oj. Nemam brzo, ajmo još jedan like da oborimo taj rekord, 10 komada. 7 korisnika nas gledamo, ide. Tako je sveko druge sa drugog profila i nije problem. Ma idemo. Je, tri blankinje s jednog to nisam jebeni bet, znaš. Pošto je... Ajde, pičku, materno. Ovdje kod mene na vrhu imaš dvojke. Evo si dvojka ovdje, dođi. Ne znam ima. Moje pravno. Znam da im malo ovdje, evo. Se drugari pucaju vamo, ja. Pa se ovi napuštaju s hospitali, djete. Ja našao sam kjeca, jebe. Ja.
E, redot ako neko nađe neki skop, nemam ništa. Evo ga, redot, samo skop. Jel bio ko u srednjem hotelu? Jesam ja. Šta je ostalo slobodno? Kuće iza? Našao sam i skup. Šta mi treba ovdje? Extend the dire tactical. Treba tactical meni. Ne, ne, i meni treba. Aha, on taj imaš viška. Ma još. Brutala, nema, nisi vidio taktikal tu kod tebe nešto. Taktikal, nisam. Imam četvorku viška. To može revu. A si lutao ili znakinje dovode ovdje, nisi? Nisi. Ja sam krenuo prvo ovu jednu. Ne tamo, dobro. Ajmo još samo 500 sabova i stiži igrica. Šta kaže, kako je SMS donacija, ne znam, probaj. Probaj, vrati, uplati neki dinar pa će da vidiš kako. Evo ti beril ovdje. Pa ništa, da, ću ako ne budu ovi dijasporci gurali, ja ne znam ko će maj. Pa ne. Nema ove sve. Nego, jesi dobio kad onu igricu? Kako igricu? E, treba li ranac? Ghost Recon ovaj. Nisam dobio. A, misliš iz Beča da mi pošalju? Ja mislim da ja nisam nikad... Bullet Loops trebali kome? Nije bio u opciji za to, meni ne. Kako nisi bolan? Nisam ja. Extended za sniperima... E, izvini, loš mi treba taj Bullet Loops. Znam ja čikam. Poneću ti, ajde. Hoćeš čikpet? Pa ne znam šta je bolje da karabim, bre. E, imam dva. Bullet loops, valjda. Op. A? Hoćeš čikpet? Pa daj, ajde. E, ne znam šta je bolje. Pa nevam pojem, bullet loops, brže pruni, a ovo... Ovo su kao precizni stabilni. Da. Aj, mi moramo u zonu lagano. Ne znam da imamo peške, kako da idemo. SKS ovdje. Evo, beril ovdje još jedan s municijom. Treba municiju, evo ti municiju ovdje, brutala. Vim. 762, ko hoćeš. Nego drugari, sačin ćemo mi u zonu kad nemam ništa. Mislim da će da bude Fort Tabanus. Skop 16. Ali long. Long, treba nekom šestica skupu. Treba meni, bole, nam kara, ne. Ja nemam ništa. Evo ti lolka četvorka, sačekaj. Nosim ti revu. Čekaj, nađa dvojku, naš sam dvojku sad. Evo ti četvorka, nemoj me jebati, kakva dvojka. Ništa, ajmo ljudi polako prema zone. Ma idemo, 7 korisnika, 9 lajkova. Dobro je što sam dao otkaz u firmi da živimo od streaminga. Da vam kažem nešto, struju počinju da gase posle 20. Znači do 20. streamujem posle toga, gotovo. Posle ono uplatite donaciju da bi bio stream. Uplatite struju da bi bio stream. Posle toga na mobilno gledam vas kako igrate. Evo ti taktika. Imam. Nemam ja, ponesu meni. Uvijek ima nekom kome fali. Evo dači ovdje, ljudi. Da li uzmemo tu dačiju, revo?
Uzmi daču, jebote, pa nemamo ništa. Pa to. Imali smo neki tim. Našao taktika al brutala, dropaj našao. Da, dobro, šestica ti je kod mene. Sam ta šestica treba ja sam full. Kod mene, kod mene. Kome pa on želeo? Kako me je malo pre ovaj brzo nanišanio sa M24 u glavu, brate, mi ne... A znaju i gde si, znaš. Jeste, ali onako brzo nanišanio. Bigo, igraju ljudi. Ajde, Walter, šta radi tamo? Walter brani Sarajevo, kasni. Trčim. Gdje ćemo igrat majku sad? Treba li kome šta od... Meni treba ako imaš extended zajer. Imam ovako, extended DBR sniper, imam bullet loops za car, to je to. To mi ništa. Možeš ti meni da daš za sniper, da ću ja njemu AR. Ajde. Imao sam, mogao sam pokupit sad AR da si mi sam rekao, sad kad sam iskočio zgrade sam vidio. Imao ga drop. Kume, nemoj preko rupa spašću. Samo ga čust uhvati. Odošli amortizeri. Zviš se, kume, i ti. Čekaj, ko vozi? Aj ja. E sad, kad si rekao, sad je gotovo. Zbaberno sam mi rekao. Gde ćemo počinki? Samo se opusti. Dima, gde će zvoniti? Ovo je, brate, Vin Diesel, Fast and Furious. Niki Lauda jebat. Rev, evo ti šestica čim uđeš. Dođe vamo. Aj ti, brutala, vas dvojica se zamenite. Mada je evo ti sve ovo ovde šta. To. Evo šestica, evo ga, još jedna extended, od... Evo ga, extended AR. Evo ti šestica, Rev, si uzao šesticu ovu? Jesam. Dobro. Evo još jedna dole, nek uzme ovaj Walter, evo ti vam u sobi šestica. Ko puca to? Ma ja nešto probavam. Eno su ljudi, eno nišan i naš čovek. Gde? 195, sad se sklonio, sad me nišanio i sklonio se levo. Kuće, ili? Bio je napolju. Bio je 190 ispred i krenuo je da trči prema levo na 180 negde. Dalje ga nisam vidio gde je. Mi je da levo negde da me nišane. Proveram jedan prozor. Kao da levo on otišao negdje. Ma ima ih više tu, nije on sam. E, negdje se čuje auto, stani. Ove kuće vam otvorene. Štekajte. Idemo. Hoće da bude chicken u live. To je chicken za live, ja. Za živ ka pederčinu staru. Gdje si ružo, kurvetino stara. Evo, je džip gore što stoji.
Jel snimio to? Koji džep? Na North. Da je spam. Pored njega smo, ja mislim, prošli kad smo došli. Mhm. Puče ga je sve s karabinom. I to headshot. Još samo 470. Sa North, ravno. Puca neko, samo ga ne vidim još. Preko džipa između ona dva drveta negdje otprilike. Aha, gore, na prevoju, a? Kad vidiš gdje sam ja, pravo gledaj, imaš tri ona drveta. Pa jedno od tih. Tu negdje, a? Tek druga zona, tri živi. Šta je bro? Kako su prije pokrepali ovako? Dobro, pogoditi druga zona. Dobro, to nam odgovara šta? Jebote, život imam 5 bombi. Uff, top. Sad baš budeš Boško Buhra. Topčina. Ne ide niko preko livade. Samo mi slepci uvijek se nađemo na sred livade neke. Majke mi jebote, bok. Stalno smo na nekoj čistini. Dobro, dobro je. Šta ćemo, gdje ćemo, kako ćemo, kud ćemo, hajde. Jebote. Imat ćemo da idemo desno, u zonu imat ćemo ove ljude što su bili desno. Ajmo desno, ajmo desno. Idemo na njih direktno, ne da si, hajde uzmemo ovaj ridž gore. Ima cipele na nogama, Revo. Hmm? Čuješ se na kilometar. Ljudi, ovdje ima kuća jedna malo u zoni vata. Ove žute dve su lutane ovdje. Jedna otvorena, jedna zatvorena. Ima otvorena kuća dole ispod nas. Ne vidim nikog. Dobri smo, za početak. Pa mi smo uvek dobri na početku. A ovo je sveće, finiš.
videti leđa, da neko ne flenka i oni slepci odavde. Pa evo ja gledam dole ove dve kuće. Ne, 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 ono, da smo došli. E, aj neko ne gleda tamo. Aha. Ohoho. To po vama? To je tamo negdje ist, ist, nije, ali... Otprilike. To su oni, tu su oni. Da idem za tobom ili da ostajem ovdje? Ne moraš, nekaj ti tu. Samo da idem. Ova zona, brutala, ti gledaš tamo, a? Ne da me ide, ja, ja gledam ovdje. Jel propaci ovo sleđa neko? Aha, dobro. A nemamo leđa dakle smo mi došli, a? Nemamo. E, mene drinu ove kuće otprilike sa south. Ne, ove dve žute south gledam ja. Ako na te dve misliš, tu nema nikada. Ovo je što sad i guta zona. Pa evo, označio sam. Da, da, da. Tu nema nikoga. Ovdje je sljedeće. Šta ćemo? Ništa, ništa, idemo ka revu. Rev tamo čisto, jel? Da, sad za sad jest, ali imamo ispred ljude, moramo ih rješavati, ne drugi. Okej. Čekaj, polako, oni su ovdje negdje bili. Ali su muvali. Da ću mene kopka gdje su mi ljudi odavde. Ko zna gdje su, evo ja idem desno malo od tebe, gledam, nema nikog. A jeba će nas tamo iz šume, eno ga čovjek preko puta. Eno ih, eno ih. A, jedan. Jedan sam. Gdje? A vidim ga. 125. Dvojica, eno drugog. Da li da pucamo, šta? Nemo, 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 moramo. Daleko, daleko. Ajmo onda do brda, do... Do ulice. Neko levo. Prestovan levo neko. Bešte malo desno prema meni, a? Opet idemo, vrate. Znači... Moram ovim prije sljeđa nekako. Znaš šta je problem? Tu čim se popnemo u revu, gore mi smo na čistini. A, da idemo sa desne strane iza brda. Čekaj, ovaj levo, debil. Pa probat jednog nokovati, riješit ćemo ih, išaj. Eno ga, vidim ga. Na 65 je, tačno. Vidim ga, vidim ga. Sve ću pričati. Ušao je u zonu. Onako da svidi, najbali smo. Možda ga sisa. Ja sam vidio samo dvojicu. Gdje? To znači da su one kuće tamo, ono, sve zauzete. Kuća, bešte, bešte. Bješ lijevo, bješ lijevo. Pre meni gađa, pre meni gađa. Bješ lijevo. Stani, sad imam ovi ovdje. Stani. Razdvojite se malo i evo ga. M24 ovdje. Leđa imamo, ljudi. Imamo M24 ovdje, mnogo blizu. Ova je pravo ovamo na istu.
Da. Ja čovjek. Još jedan ispod, još jedan ispod. Mrtvi. Bravo, bravo. To sta dvojica. To sta dvojica, da, da, da. Ja. Ima su presu DMR. A jebe šta su presu. Opet zona daleko, a? Moramo levo malo, a? Sa leve strane smo imali malo pre ljude. Meni treba malo 5.56 ako ima tu. Ima ovaj. Gdje smo imali ljude? Sa leve strane, ali sad ja gledam one kuće tamo. Malo pre onak kuca. Ima su predstavljeno što je. Evo ga ovdje desno negdje. Drop ovdje pokupljen. Uzo sam se prosim. Ko to su presovan puca, to je levo. Neko ovdje desno kod mene. Da, da, desno, blizu, mnogo je. Gledam ga, ne vidim ga iza riđa. Da. E, lik iza kuće. Koje kuće, tamo? Levo, da. Na 25. Valter, ajde kod nas, Valter. Ajde, Valter, preće zona. Moramo rešiti ovo. Ja sam vam zamorčio, ljudi, da ih otvijem. Dvojica su kod kuće, dvojica kod kuće. Ja sam jednog otreso iz kara, sad ne znam šta mi je ostalo. Dvojica su tamo. Krenuo zona, biš. Imaćemo vamo sa desne strane. Moram ovi riješiti. Da. Dobro je. Pa zda ima ih više tamo. A, znam, brate, ali. Tu su. Evo ga čovjek. Gdje? Ispod, na, na. Iza drveta 160. Drvo 150, otprilike malo. Zona će ga jebati. Hoće. Mrtav, mrtav, mrtav instant. Bravo, bravo, bravo. Lezi od. Lezi. Boost, boost. Ćemo malo desno brutala da idemo. Ovdje motor je kod mene prevrnut. Još malo dostanemo svi živi pa... Pa smo na konju. Neko desno trči, stani! Viši. Nokan. Nisam uspio da se izvučem, da se healam. Nemam smoke. Ne vez. Imam ja, čekaj, ostani tu. Valter. Ne mogu, na otvorenom sam, nemoj. Nema veze, ostani tu. Samo ti ostani tu. Zona krenula, ulazi. Da. Aj vamo na levu. Na levu. I oni su van zoni. Ma jebem da ti se sema. Na vamo se... A, ja vem, ima. Eno ga, ko stene. Ja sam iza drveta u kaveru, ako neko može usmokat. Lik iza tebe odmah. Ide prema revu. A ne mogu sa svih strana. Nemoj. Pa ovaj nam prišao ba. Prišao. Dobro, samo ti što sam. Ovo je neki sto drugi. To je onaj što je mene drugno malo pre.
Ko zna gdje sam na kućku, mate. Uff. Jebeo majku svoju, pičku sam lik. Ovaj sam, ba. Report. Sav, evo, negdje bio desno, ona si riješio, jebe, evo, upiši ga. Ucaju ga. Ma, report, bura, zira. To je onaj što je s motorom došao po onaj drop. Što je pokupio drop. Neđe ležu u travi, ba, jebe, mati, u pičku. E, ljudi, ja vas moram napuštati. Pozdrav, Valter. Ajde. Vidimo se, ljudi. Vidimo, ćao. Ljudi, pozdrav. Ovo nije loša partija. Koji smo bili? Treći, četvrti? Ne znam. Nemam pojma. Ajde nam stavi jednu mirama, daš, poželio sam biti. Ajde, brate, ali tamo smo u katastrofi. Nismo, ba bolji smo tamo nego ovdje, vas da pijem. Greš. Ali ću da ti stavim. Čak sad vidim. Čekaj samo Valtera da izbacim. Nemamo više nikog da igra, nema. Tri men, Miramar. Jeste. Čekaj da pokupimo ove nagrade neke, bre. Poenčići se skupljaju. Može. Imamo 5 korisnika, 9 lajkova, još 480 subscribe-a i stiže vam PUBG igra. Šta je to brutalno, ništa. Ništa, brate. Treba neko dodati na onaj muđi kanali da kaže muđo, dođi Ćaleta malo da rejduješ. I onda on uleti s onim njegovima i ja moram kupim 10 igara onda. Ja moram kupim 10 igara onda. I to je to. I to je to. Ali nikad nismo imali 9 lajkova u lajvu. A nas reši ove like, jebote. A ne mogu da izađem s druge strane stene, onaj drugi me puca karabinom. Da, da, njega sam ja krenuo da pucam jedno. Jebika. Čemo klasika, a? Standardno. Što kad je li imao u Valjevu gigatoman? Jasno. Jao, Borat, izbričao jednu glupost. Moja pokojna baba bila dilaja malo, znaš. I moja, majke mi, moja sestra ostrica dovede dečka na upoznavanje, znaš, ono, ozbiljna ljubav i to sve. A moj zet, to mi je sad zet je iz Požege. A on je bio profesionalni rukometaš, znaš, i onda kad je završio srednju školu, on je, ne, da, već na pola negde srednje, ne, srednju je došao ovde sportska gimnazija, znaš, zbog rukometa, da. Znaš, već igru Partizanu tada. I kaže moja baba njema, a što si došao, sine, jel u Požegi nema srednja škola? Ka, a moja, kaže, sestra moja, kaže, ja u zemlju da propadne, majku, nije. A šta ćeš? A jebi ga, maturi ljudi. Šta je, ovo nema nikog ovdje, ba? Nema nikog, ima iza nas nešto i u gradu. U, ima desno ovdje dvojica tamo na onim betoncima preko puta ulice. A, eno i, vidim. Čekaj, ja i ovaj ovdje dočistim, greota dostane, brate. Greota, brate, možda ima nešto lepo. Jebote, bo kako sam znao gdje da uđem. Ovaj Bure je taličan, ovaj njegov. Džiomba! Šta je s njim, materin? Nema ga, brate. Nema njega, brate. Nikako. Nema ga. Počeo kuće, ali? E, ali samo ti kažem što, propustio je M24. Pa je li kuće očuo? U Požegu otišao, u Požerevac. Pa ja. Ko svojih, ma bio sam meni javio, jednom smo bili u live-u, bio mi se javio, poslao im poruku. Pozdravi ekipu, ali... Znači, ovdje imaš vestu 30 ili sa 30. Dolazim.
ja našao 1, 2, 4, bro. Ma i on će sad još malo, vjerovatno da najde. Kad prođe malina. Ma nema, ja mislim da u Požarecu nema maline, bro. A dobro, nije onako da jeba. Pa što nije kom da podnio tamo jebuga grobe? Maš u Požarevcu. Jeste, pa mi želi gde ćale da mu da da igra. Si lud. Još što brzim ovaj, imam 16 jeba. Koliko mi uplasi lig, brate. Ajde, brate, ali me uplašio lik. Aj, mene. Majko, jebo. Mene si uplašio jebote, boli. Pemi ti sunce, ali me uplašio. Ja ulazim u hangar, nema nigde nikog, samo lik iza kutije. A gde si ti otišao na plato? Da. Otko tamo vamo im je, bre. Jebi ga. Ajmo da ga rešimo. Ajmo da ga rešimo. Debro, debro. Full tagan, evo ga na 125. Full tagan daću. Fuuu, ne mogu s M16-kom, tri puta sam ga pogodio. Ja imam M16. To je dobro. Tri puta sam ga pogodio, nije pa. Gde bro? Tu pravo. Eno ga iza, na sto, southeast, iza kontejnera, eno ga tamo, dvojica. E, baš mi interesuje koliko je ovom ostalo. To je iza ti tamo kontejnera, lijevo je. Svoj čoško. Ma znam, nego imam red dot na M24. Kurac nešto jedin izađe. Sad kad popim headshot. Ajde ga. Moja šansa da misle da nema nikog više. Ako možeš doći do meni ima šesticu za to. Ne mogu, pa tu sam jedno čistini. Neće da dođe da luta. Nadam se da... Evo će, oće. Sačekaj, sačekaj ga da dođe. A kurac, vidio. Ne vidim ga gde je, brate, sred do tom uopšte. Aha. Mhm. Eto bombe, gledaj ovo. Aha. Ja sam ga pogodio, ali nije pao, brate, džabe. Znaš, nije to je ta jedan, ba. One man squad frer igra, ba. A, idi u kurac. Jeste sami. Popišana slik, gledaj koliko mu health ostalo. Upišana se u živote, ljudi. Kako si se razdru, mene se uplašio. Brate, znaš koji trip? Ne znam, ali znam da sam se usrao. A je li Rebe, bre, gde ti Muki? Nema njega, brate, došao na Ajdajđi Švedski i on se preselio kod njega. A, pa to je, znači od septembra smo prava ekipa. A ja do septembra od čega da živim, brate? Viš da od livestreama nema ništa, bre. A šta kaže, kako funkcioniše SMS? Pa probaj, bre. Moramo probati. A jebate, dinar, dinar neki ide u pičku.
A ovaj, ne, neće ti izlaziti ovaj ko donira, šta donira. Ne, ne, ništa. Hoće, hoće, to rekao sam ti sad od ponedjeljka sam na... Od petka sam na odmoru, pa ću ja namestiti, a to sve ništa se ne sekire. Biće to sve u fulu. Biće to u fulu. Ajmo San Martin kakat. Može, da letimo do tamo ili da tražimo auto? Pa da letimo. Ajde. Četiri korisnika gleda, samo najjači su ostali da gledaju. Morao bi kod Juki onaj raid plati daću. A šta ako njega se plaća? Pa ja... Pa ne bi platio... Šalim se, bre, nisam dao otkaz, bre, zezno sam. Znam, papa, nisi lud. Ne bi imao za leba, bre. Od strima. Siku, struju odmah. Odmah, sve. Gas internet. Siku, struju 20. i gas internet. Sve. Znači u Martina? Moja, hajmo. Čeka Martina da ima što ima. Ima sve sroštilja. Ja otam. Aj, ja ću. Aj, ja ću da kide život. Imaš tu desno na tim betonskim vidu. A, vidim. Bojica. Sad najbolje ko juče da me pogodi u vazduhu. Znaš da mi juče nokovo nik... Jel, imaš kod mene. Imaš kod mene na kanalu snimak. Znači... Evo puce, odakle te pogodio? Mi slećemo u Gergopol, on se ona tri hangara sa strane. Evo čovjek ispod mene, brutala, i tebe. Dema. Evo bi ispod tebe. Sad ćemo to rešimo. Pa ako je van, i još jedan iza nas doleće. Ako je van men squad, najbali smo. Sve je malo pokazano da se rešio čovjek. Probušio sam u gumu. Gdje? Preko puta tebe. Nokovan, bre. Dvojica, dvojica. Trojica. Nema taka više. Nemam ni ja. Samo taj u kolima je ostao. Brutala, snađi se. Bravo, brutalo. Osto je onaj u koli. Nisam imao metkova da kuca. Nema vezu.
Nema veze. Reb, tu preko puta imamo čoveka gore, znaš? Ma dobro, da ću, nemam. Dobro, dobro, da znaš, brate. A bude posle što mi niste rekli. Aj, jebe, ja ti smuke, majko. Ništa, to brutalno ne je bilo da ja ovo nisam izbušio gumu na bagiru. To je to. To je to. To je to, brebu razeru. Cijelo jebeno zrat sam našao kalaš 30. Evo ga čovjek, evo ga čovjek. Iza zidića ovdje žutog. Ja daću, nema metaka što ne gori. Bog ti helbat. Doko van. Bravo. A jao, šta radi ovaj dača, bre? Šta je, bre, ovo, bre? Never too old, bre. Je li tako brutala? Never too old. Trči lik od mene. Evo ga ovdje neko. Kod mene lik. Evo i kod mene, jebote. Ej, okam. Gdje je daću jebi ono? A jebi ga, evo gdje je me ubio. Evo pičku, desno malo, jedno ga gore. Ja mislio jedan ono dvojica. Ali mlad sam, naučit ću da igram i ja. Sad ću ja samo da se boostam. Fali nam 10. like, 10. like nam fali. Eno ga. Gore evo. A ure. Izgubio sam totalno sve. Baš dugo nisi igrao, jes. Gdje je? Evo ga. Gdje je? Je li Vanić? Jest, jes. Gdje je Bora? Tu je bio kod zidića. On uzradi je. Evo ga. To je taj, taj me ubio. Bio. Gore bio, jel? Napolj umar. Ovdje. Ljubo matir usta. Vežba pucanja. Ne mogu babne pucanje, katastrofa, kada nisam nikad upalio. Ajmo auto tamo da si porokam u hacijendu. Ma ne, met, imaš 556 meta. Ma joj, kajmo se izdić ba, da počnemo novu. Ajde na bagije. Četiri kila. Idemo, bre. Ja nemam toliko gledalaca koliko ti imaš kilova. Idemo. Ne, imam pet, piše pet. Od tih pet. Evo ga, skači, brutala. Pa skači, bola. Mislim, idemo na drop, pa vidi kde pada. Auto jebote, on. Pet kilova, brutala. 5 kilova. 5 kilova. Dobro, onu dvojicu smo pokosili. Brzo. Pa dva tima smo sjebali. Da. Načeli. Eto me sekund. Opet je lobby za ovdje. Ma i meni isto, evo, tek iz trećeg sam ušao. Šta ti, bro?
I mene zajebao od ovog zadnjeg update-a kad je bio 5 giga, od tad me nešto zajebao. Dva loše ubiše Miloša, to ti je to vrat. Gdje ćemo, ljudi? Čemo... Klasika, možda da doletimo? Trebalo ti. Može, samo malo ranije otvorimo. Još samo 482 saba i stiže igrica. Ja otvorim. Valja 470. 480, a? A da, 470, izvinjam. 470 i stiže PUBG. CD. Ki. Pa možemo i taj deo tu prvi odmah, nema nikog. Nema. Ništa. Levo od nas, tamo, ne vidim nikog je, ni u gradu. Nije. Ja odo na Bahamudov soliter. I njega nema, brate, više dođe ni jedno da odigra je. Pička. Majke. Znaš kakve gluposti igra neke tamo? Vidim ga pre neki dan igra Scam. Ja, to sam vidio. Da je, bo.
E, znaš što je dobro što nas ne gleda mnogo ljudi? Malo njih će da vidi da nemamo pojma. Bukvalno. Samo M16, jel moguće i Tommy Gun. Ja sam Bogom iz Karel i Kaloš. Nema nam Loneta danas. Nema. Nije, mi samo crvena vatra pogoditi. Neće se kresi. Tu smo mi, dignut ćemo te. Ako te nokuje. Slavušu sam bajnu svio. O kako sam se tam bio. Ima li šta, a da nijem šestni. Nijem šestni. Kako je to odvratna puška? Ona više nije dobra ni za single. To li burin hangar, betonac? Jesam ja. Ja neć. Jebote, šem 16, 108 ih našu. Ja samo to i dalje imam.
prošlog trojka ovdje kod mene viška. Samo to i mini nalazi. Ma mini ne uzima makar me ubili. Ma ne idemo da dok ne nađem pušku normalno. Tala kavaš? Jel ima? Evo ti. Evo ti na moj marker. Prošlog trojka ovdje u nastavku. Pijat. Opa, zona. Evo je M4 i 2 na kukušci. Ti našao nešto rebu? Jes. Nećeš kalaš? Nisam. Neću. Hoćeš kalaš? Ma ne mogu se sad vraćat. Ovo luta, ne ste vi lutali ovo ovdje? Ja. To, gore sam sve ja lutio. Jesi lutio onu plavu na čošku? Jes, tu sam sletio. Ovdje tamo na onaj betonski. Evo tamo nisam. Ima vremena, ovo je još tek prva zona. A imam 7 prsa. Ma, samo droga. Neđe snajte neki. Bestseller neki SKS. Evo M4-ki je jebije nešto je. Evo Skarelo. Skarel s municijom. Našao sam ovo muda, sam mu ne treba. Dobro. Ovdje vrata otvorena. Džebora. Evo ovdje. Ilje bol. U ovoj zgradi. Ne, evo ovdje ova vrata, a ne ovdje ne, ima vrata. To ideš posle mene čoveče, tu sam ja bio. Pa ti zbio. Dobro. Ja se izvinjavam. Bolje nego da nas sad čeka neko. Ko mene malo prije. Ko tebe malo. Al me uplaši, jebote kad se razvijem. Možda koliko sam se ja uplašio. Ono bi brutalo, brate, što su tako plašljive. Sam očekivao da će lig da bude, brate, niko.
E, ja posle ove završam, moram pustim sina malo na kom, brate. I ja ću. Idem i ja, idem i ja. Tamo, da igram malo GTA 5-icu. Ništa, kreće je zona, goni. Što niste uzeli onaj bagin? Što nismo bagin, stvarno je. Što vrima da priče mi je ono. Zadnja dva dana, baš mi pao FPS, jebate. Još jučer skinem neki novi Nvidia driver, ono nešto nije u redu. Pa koliko ti je stat FPS? 100. Malo. Ne, nije malo, ali vidim drop, razumeš? Dobro, zaskočio se, sad je skočio. Nije malo, ali u odnosu na koliko bude je drop. To dobio neko od vas neku besplatnu igru ovo sad što je bilo na Steamu? Nisam ništa dobio. Ništa. Pojma ne. Pa ne, to oni daju ovima što kupuju igrice na Steamu. Ja sve što imam kupio sam Instant Gaming. Idemo drugi. Juka lik, lik gore! Jepa. Iza stene! Bati si bombu. Ide bomba. Ide još jedna. Bacio sam pompu iznad. Dobar. Bravo. Instant čovjek. Jel ima snajper neki? Jel ima snajper? Beži koliko mi je energije ostalo. Ima. Ima SPS.
ali nije to opet onaj one man squad pederčina. Ne znam, uzimajte to što ima. Ja sam uzao i kes. Baci osmicu skop. Što se baci? Pa zato što je mnogo za SKS, brat. Ejdi, evo i mini ovdje ako neko će skuniti. Ejdi, gačo, gačo, mati. Šta kaj znači? Karabin ima tu. Da je brutala. Neći, tako je SKS. Ima ovdje helmet mi ovaj razvali. Ima tamo štalama ih ima. A, 100%. Krenula zona. Helmeta, bro. Još jedan kar na krovu, dva kara u ovom tonsku. A, neki ide u pičku, mate, bacim osmicu. Digo ruke, ja ću ja nađem nešto, znaš. Ajmo u tu kućicu tu, a? Ajmo. Pa sve radimo, moramo da uđemo nekako. Da probamo. Rekord 9 lajkova. A vidi gdje je zona u pičku matere. Smo ga popljagali. Da, da, sad smo sandviču smo. Jedno pute moji, mi će cestom. Ajmo desno, da. Gdje je otišao majke? Moram okolo. Tu iza brda tamo, a? Ima ga gore, džip ima. Neko puca po nama, a? Nije po meni. Ja je vrst. Kako nije, brat? Kako nije? A on je iz kuće. Kako nije, čuti. Ovoj džip možda nam bude spas. I da odemo skroz gore u zonu. Da. A? Da, da. Prvo stavamo u zonu. Ja u pičku mati. Smo svi tu, jes? Može na žuti, može? Ma goni kako mu jebe mater. A idemo, 7 korisnika i 9 lajkova, bre. Cepajte samo subscribe, to nam pali malo. Dao sam otkaz, nemam platu više. Živimo od streaminga. Jebi ga, brate. Seku struju. Če mi seku struju, ugas internet i ostalo. A jebi ga, vama je to smešno. Opa, pucaj, pucaj. Uvodi me, bravo. Uvodi me. Pa
šta da... Stavit. Ja ne znam, a eno su pravo jebote. Sve vam jebem. Ovo 10 lajkova, hvala brate za taj 10 i to mi je rekord. Ih, hvala jebem te, li ti, mamo M24 ko me na kraju pogodi u trku. Uff, sreća zadnji game. Ne može. Ne može, ne može upaditi. Oh. Jebi ga, izgledalo je kao dobra ideja. Evo, dečko nam dao 10. Lajk, samo da znate. Rekord je oboren. Dosta od mene, bre, moram pustiti sina malo na komp i zbacit će mi iz kuće. Jebi ga. Ajde, čujemo se sutra.